I posljedno ljudi, moj ime je Dan i ono sve kao što vidite, danas ćemo igrati Hunger Games na MCSG-u posle dve nedelje na Dexro kanalu, yep baby! Na početku klipa bih očigledno znate da je nova godina, ako ne znate, da, danas je 1. januar. Želeo bih svima da čestitam novu godinu, nadam se da ste se sinoć lepo proveli, meni je bilo super ekstra odlično, nadam se da ste se i vi super proveli i eto u 2016. godini vam želim da vam to bude najuspješnija godina u vašem životu i da, ok, da se bacimo mi na temu današnjeg klipa. Tema današnjeg klipa je zašto Dex nije snimio SG dve nedelje, možda čak i više. Malo je možda duža priča, tako da ćemo da počnemo sada dok imamo vremena. Nadam se šta, ne mogu da pričam. Ok, znači, hajde da počnemo sa našom temom. Verovatno ste se svi pitali, video sam milion komentara i milion poruka i sve i svašta. Znači, svi ste se pitali zašto nisam snimio SG baš dosta dugo na ovom kanalu. Znači, želeo sam malo da vidim ako ne budem snimio SG, u stvari prvenstveno nešto na Minecraftu, kako će moj kanal da reaguje, znači da li će ljudi gledati epizode ili neće. I ispostavilo se da vam se u stvari sviđaju epizode koje sam snimio tokom ovih nekoliko, može se reći tokom ovu nedelju dana. I ponekad ću tako češće uploadovati neke klipove koji nisu Minecraft, zato što ne želim da moj kanal bude prvenstveno Minecraft. Znači želim, mislim, ne želim da moj kanal bude samo Minecraft, nego želim da bude ono, da može da dođe neko ko ne voli Minecraft, a da gleda moj kanal, zato što jednostavno Minecraft će uskoro da smori sve, zato što ipak snimio sam preko 160 epizoda s Royal Gamesa. Očigledno je da će da nas sve, ne znam tačno kad, ali pitanje je vremena, znači očigledno je da će nas sve jednog dana smoriti SG, zato što će biti preko hiljade i hiljade epizoda na svakom kanalu i jednostavno nije lepo kad uđete na neki kanal i vidite da je svaki klip isti. Naprimjer, na mom kanalu je do pre jedno mjesec dana svaki kanal bio s Royal Games. E sad, nije fora na kanalu snimati iste stvari, nego raznovrsno, jer možda će neko doći da gleda vaš kanal i kad vidi da snimate samo s Royal Games, reći će, ovo je toliko dosadno, zašto lik ne snima nešto drugo? Čak sam dobio i milion komentara, Dex malo manje snimaj s Royal Games, previše je s Royal Gamesa na kanalu. Ja sam pokušavao koliko god je u mojim mogućnosti, znači snimao sam i minigames i šta sam još snimao, PvP sa Dexom, to je serijal koji je stvarno nevjerovatno uspeo, znači hvala vam svima što ste taj serijal napravili uspešni, znači PvP sa Dexom je jedan od uspešnijih serijala na ovom kanalu kao što je i Sorrel Games, ali Sorrel Games je glavni serijal koji neću nikada prestati da snimam, ali će biti u manjim količinama jer ne želim da bude za nekih pola godine, godinu dana. I posle ime, ja sam Dejan i dobrodošli u 2700. epizodu Sorrel Gamesa, nadam se da vas nije Sorrel Games smorio, totalno vas nije smorio posle 100.000 Sorrel Games epizoda. Da, ne želim da bude tako nešto, nego želim da bude raznovrsni sadržaj na kanalu, možda ćemo početi da snimamo i neke druge igre i bit će sve i svašta, znači u 2016. godini planiram da ovaj kanal bude sve živo, znači bukvalno pored Minecrafta da bude sve, sve što može da se snima, sve ću snimati. Zato što želim ipak da prilagodim publici, bukvalno širom, kako da kažemo, širom Balkana koja će doći na kanal i gledati šta ga zanima, a ne da dođe da vidi Sorrel Games. Želim da bude raznovrsno i eto, mislim da ćete se to i vama svidjeti zato što ću pokušati da sve bude što zanimljivije i što bolje, znači najveći cilj u 2016. godini mi je da razvijem što više serijala na kanalu i nemam nikakvu cifru za subscriber ili za preglede, znači ja sam moj cilj dostigao, to je bio 10.000 subscribera, znači sljedeći cilj, ali nije cilj, nego hajde da kažemo sljedeća tačka ili ne znam, neki, ajde može se, što? Neko me je pogodio, fuck, dolazi nam lik koji je mnogo stekovaniji od nas i koji ima mnogo više itema od nas, ali Dex će da radi svoj fraud tactics, bjač, okej, imamo ga ljudi. Zar ovo nije bilo ez? Okej, nije bilo ez, ali nije bilo ni toliko teško, samo eto, ovo je jedan tip. Naučite da koristite fishing rod, mene je fishing rod sada spasio. Ja mogu za sebe da kažem da sam pro sa fishing rodom, znam da će ovo da zvuči pičkasto i retardirano i svi će reći Dex je narcis, on za sebe govori da je dobar i najbolji. Ali ne stvarno, dobar sam sa fishing rodom, samo, eto kad vas napade neki lik koji
je dosta stekovaniji od vas. Pokušajte da ne koristite Infinite Fishing Rod taktiku, zato što ćete dobijati mnogo manje Fishing Rod knockbackova, kako je da kažem, nego koristite ovako, znači idete desni, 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 bez desni, levi. Mnogo će vam to pomoći i eto, da, mali tip u današnjem klipu. Jej, svi su srećni i zadovoljni. Ali, eto, znači, već sam rekao, da, na primjer, recite mi sad u komentarima da li vam se to sviđa, znači, želim da vidim vaše mišljenje o tome da snimamo što raznovrsniji sadržaj, jer ćemo tako privući veći broj publike, a ne samo Survival Games, znači, recite mi u komentarima kako vam se sviđa ta ideja, znači, bit će sve i svašta, znači, challenge-i, ne znam, neki skečevi možda, mnogo Q&A-ja, dosta nekih drugih igrica, GTA 5, CSGO, Funny Moments, znači bit će sve živo što može da se snima i mislim da će to da bude veoma zanimljivije nego samo Survival Games svaki dan, jer, eto, na primjer, idite na kanal od Creeper Farca, znači lik je snimio preko, ja mislim da on ima preko 500 epizoda Hunger Gamesa i, ja iskreno kad odem na njegov kanal, baš mi se, kad vidim da je uploadao Survival Games, baš mi se i ne gleda, zato što je bukvalno svaka epizoda ista, tako će i kod mene da bude ako nastavim da snimam samo Survival Games, znači svaka epizoda je ista. Kako mislim iste, znači, bukvalno skoro svaka epizoda je lik na skoro svakoj istoj mapi, znači, bukvalno ono, nema mnogo razlike između epizoda, snime Survival Games, ovaj lik ima Diamond Match, ne smemo da umremo, nope, mrtvi smo, mrtvi smo, čeka, kako sam ono, kako sam, novi game, nova nada, pokušat ćemo da pobedimo ako ništa drugo u ovom gameu, zato što sam danas nešto loš. Šalim se, dobro mi je dal za PvP, ali sam jednostavno zeznuo s onim likom, hteo sam da ga fraud spamujem, nisam skontao da je iza mene bookshelf i umro sam. Zanimljivo. Moram da ubijem ovog lika, zato što će onda mi verovatno uzme tier 2 i sad će da se okrene da nas ubije, fuck. Znači, ne sme da nas ubije, ne sme da nas ubije, ne sme da nas fucking ubije. For shit's sake, nope, nope. Koliko imaš strela? Verovatno ima samo 5 strela. Mi ćemo da pokupimo tier 2 i da pobegnemo. It was at this moment that Dex knew he fucked up. Nope! Ne! Ne, zašto, zašto? Pošću jabuku. Wow, najbolji tip. Ne. Ne, sve ove godine moj život je bio laž. Ako imate problema sa rageom, najbolja stvar koja postoji je da imate jabuke oko vas. Verovatno se pitate, Dex, zašto bi imao jabuke na svom stolu dok igram na MCSG? Ako imate jabuke pored sebe, jednostavno zgrabite jabuku, zagrizite je i jedite je, baš kao ja. I vaš rage će da polako prestane i da se pretvori u prelepo osjećanje i prelepu, šta? Okej, niko ne ide na moju rutu, ovo je nešto najčudnije što sam vidio u posljednjih 10 mjeseci mog igranja na MCSG-u, da niko ne ide na ovu rutu, ali to je okej. Okej, full iron iz 2 tier 2-a, bukvalno, ovo je još jedan tier, a fuck, ovo nije tier 2, čekajte, čekajte, ja mislim da tamo ima još jedan, oh, please, da je ovo tier 2, da, okej, nice, nice, sad smo baš full, a nismo još, nemamo kapicu, ali okej, to je to. Okej, vidim lika tamo, mi možemo da dođemo ovako. Baš to. I da dođemo s leđa i da ga ubijemo. Mislim da će ovo biti stvarno ekstra ideja. Samo da nas nije... A, video nas je. Čak, jel to ima Iron Sword? Mislim da ima. Okej, ovo će biti verovatno as GG10. Verovatno. Okej, nije bio 10. Ali tu negde. To nije bio Iron Sword. Fuck, šta je. Inače, video sam od VTF George da ovde negde ima tier 2. Sad, ako nas neki lik... Da, ja mislim da ovo tier 2. Da! Vidite, VTF George je najpametniji čovjek na svijetu, ovaj tier 2 niko ne kupi, bukvalno. Znači, ako nemate full iron i ako vam bukvalno treba samo neki deo, znači, ovog armora, dođete do ovog chesta, pokupite, zato što ga sigurno niko nije pokupio. Jer je blizu spona i svi mi se kao, pokupljen je vjerovatno, ili možda i ne znaju za taj chest, ja iskreno nisam znao uopšte da postoji tu chest. Oh shit, došao mi je sledeće, zapalio me je. Nisam ga video, to sam očekivao da će se desiti i da. I ljudi, to je bilo to od ovog klipa, nas uživili. Ako jeste, ostavite like i komentar ili share ili šta god želite. Mi se vidimo u sljedećoj epizodi i pozdrav!